Cirkulisaće u pravosuđu u iduća 2 meseca. Slede izbori za Državno veće tužilaca i Visoki savet sudstva. To su 2 najvažnija tela u pravosudnom sistemu. Prvom je u opisu predlaganja javnog tužioca, njegovih zamenika, ali može da odluči i o udaljenju istih. Drugo odlučuje o imenovanjima, unapređivanju i smeni svih nosilaca sudskih funkcija. Udruženja se žale na kratak rok ostavljen kandidatima, ali i pritisak na one koji bi trebalo da glasaju. Problem je višedecenijski, a suština je na kraju u tome hoće li u Ustavu biti zakucan uticaj izvršne vlasti na pravosuđe ili ne. Opširnije Marija Bošković. Ubrzano i u kratkim rokovima. Tako teku raspisani izbori za članove Državnog veća tužilaca. Kandidati su se prijavljivali do 16. oktobra, izbori će biti održani 12. novembra i ostaje im manje od 20 dana da obiđu kolege i predstave programe. Oni sa osnovnog nivoa treba da obiđu 58 tužilaštava, sa višeg 25. Nerazumljivo kratki rokovi su prvi problem, drugi još ozbiljniji je pritisak na tužioce, upozoravaju u Udruženju tužilaca. Udruženje javnih tužilaca Srbije svakodnevno dobija informacije od kolega da se iz Ministarstva pravde vrši pritisak na javne tužioce i zamenike javnih tužilaca da glasaju za određene kandidate. Ti kandidati se predstavljaju kao kandidati Ministarstva pravde i takozvani državni projekat. Ovakvo upozorenja ne bi smela da prođu bez reakcije, kaže sadašnji član Državnog veća tužilaca Goran Ilić. Time bi, objašnjava, najpre trebalo da se pozabavi izborna komisija, a zatim i samo Državno veće, ali pitanje je da li će se to dogoditi jer se ono ne sastaje već 8 meseci. Državno veće tužilaca je zaduženo da štiti i obezbeđuje samostalnost tužilaca i zamenika, ne samo u radu, već i u procesu izbora. I sad, ukoliko se telo koje je najodgovornije za zaštitu i obezbeđenje samostalnosti ne sastaje, to je već samo po sebi problem. I ako izborna komisija i Državno veće ne budu imali potpuni i svestran i uverljiv odgovor šta se zaista dešava, bojim se da će ostati senka sumnje nad čitavim izbornim procesom. Senke su se nadvile i nad izbore za članove Visokog saveta sudstva, koji će biti održani 7. decembra i gotovo su iste. Kratki rokovi i u ovom procesu govore da se ništa ne događa slučajno. U ovoj situaciji mi zaista možemo da zaključimo, a imali smo tako iskustvo i ranije, da su ovako kratki rokovi, pa čak i zakašnjenja u tim rokovima napravljeni samo zbog toga da ne bi bilo dovoljno vremena da se sudije osveste o tome šta se dešava, šta je u toku i da prođu oni kandidati koji su u stvari po volji vlasti. Sve to dobro se vidi i u izveštaju Evropske komisije, koji jasno govori o pritiscima izvršne vlasti na pravosuđe, zbog čega smo u toj oblasti ove godine dobili 2. Iako se Srbija obavezala da izmenom Ustava i zakona odstrani uticaj politike na pravosuđe, započete promene onako kako ih i Ministarstvo pravde zamislilo, za sada ne deluje obećavajuće. Ono što se sada predlaže može zapravo da vodi upravo većem političkom uticaju na pravosuđe. To ne smemo da dozvolimo da se desi. Negde ima mišljenje da kakva god rešenja mi imali, da će se naći način za zloupotrebu prava. Mi moramo da budemo svesni da mi Ustav ne pišemo samo za sadašnju vlast, nego za buduće generacije i zbog toga ne želimo da čak ni formalno umanjimo broj, da kažemo, tih izabranih predstavnika struke u najvišim pravosudnim telima koji su, podsjećamo, nadležni za izbor, za napredovanje, za razrešenje kako sudija, tako i tužilaca. Napretka u oblasti pravosuđa nema, ali odgovornost za to je, kaže Boljević, i na Evropskoj komisiji koja se drži onoga što kaže izvršna vlast. Izmene amandmana koje ministarstvo predlaže još su loše rešenja od postojećih, tvrdi, a tiču se izbora u pravosuđu. To znači da u Srbiji nema potrebe da postoji podela na zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast, nego da je izvršna vlast sve i svja u ovoj zemlji. Želja vlasti da u svojim rukama ima pravosuđe stara je boljka Srbije. Nijedna se vlast nije trudila da pravosuđe tretira kao treću granu vlasti, niti se ustručavala da je među sudijama i tužiocima obezbedi one koji će joj biti podobni. Pritisci su identični. S tim što je ta reforma iz 2009. godine bio direktni pritisak i tada je stotine sudija i tužilaca razrešeno bez valjanog obrazloženja i bez u stvari bilo kakvog obrazloženja, nego
po volji pretpostavljam političkih moćnika u to vreme. Uvek su postojali pritisci na vlasti na pravosuđe u pojedinim slučajevima. Situacije u kojoj imate recimo VD stanja, što u tužilaštvima, što po sudovima, gde su VD predsednici, nije izmišljotina naprednjaka. To je nasleđeno stanje iz vremena kada su na vlasti u Srbiji bile demokrate i socijalisti. To nasleđe nam nesumnjivo uspješno cirkuliše. Aktuelna prethodnu vlast u mnogo čemu kritikuje, ali oprobane metode širenja uticaja ne menja. Koliko će još jednom u tome biti uspješna ili ne, vidjet ćemo već za manje od 2 meseca, za koliko će biti obavljen izbor novih članova u Visokom savetu sudstva i Državnom veću tužilaca. Marija Bošković, Newsmax Adria.